Otac Predrag Popović rođen je 23. decembra 1983. godine u Slavonskom Brodu. Početkom 90-ih seli se sa porodicom u Vrnjačku Banju, gde stiče osnovno obrazovanje. U Kraljevu završava elektrotehničku školu, a nakon toga Bogoslovski fakultet u Beogradu, gde diplomira na predmetu pastirska psihologija kod vladike Porfirija. U čin đakona episkop Požarevačko-Braničevski Ignjatije rukopolaže ga oktobra 2011. godine, a u čin jereja jula naredne godine. Uzrastajući u Bogu, učio je iz brojnih iskušenja koje mu je život donosio, a Bogom dan, govornički dar, sve nadahnutiji, koristi za propovedanje evanđelske istine, u nameri da probudi i pobudi u ljudima veru i ljubav ka Gospodu Bogu. Zajedno sa svojom porodicom pokrenuo je poseban projekat, a sve kako bi deci i mladima predstavio delić onoga što je njegova generacija imala uz Brankovu kockicu i slične formate. Snimanjem raznih videoklipova nastoji da podstakne i motiviše decu da borave što više napolju, da borave u prirodi i da se bave sportom. Posebno ističemo njegovu posvećenost majkama. Kako sam kaže, najjači čovek na svetu je majka. Šta ona može da preživi za svoje dete i kako ona može da voli svoje dete, to samo Bog može. Dete može svoju majku da uvredi, da slaže, da osramoti, da napusti, a majka će i dalje svoje dete voleti, zatvoren citat. Svojim radom otac Predrag Popović šalje snažnu poruku u koju svi mi duboko verujemo. Za izvanredne rezultate na polju humanitarnog rada, za duhovno inspirisanje nacije i za predan i posvećen rad u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, plaketu mira dobija otac Predrag Popović. Pripala mi je velika čast da pozovem oca Predraga Popovića da izađe i primi nagradu. Nagradu će mu uručiti gospodin Jovan Milić. Draga braći i sestre, deco, gospodo srpska. Gospodin Aronova je danas rekao male stvari koje čine skup velikih. I nekako ceo ovaj skup me podsjeća na onu priču o dva goluba koji su gledali kako gori jedno imanje. Jedan je govorio šta ja tu mogu da uradim, ja sam samo golub, dok je drugi uzeo u svoj kljun malo vode i bacio na požar. Ovaj mu je rekao, pa zašto to radiš, to nema nikakvog smisla, ti si mali, požar je veliki, kapljica ništa ne može da promeni, međutim on je rekao, ja koliko je do mene sam uradio. Ovaj skup, ovaj impresivni skup ovih mladih ljudi jeste upravo to. Od svih njihovih dela moje je najmanje, ja sam najmanje tu zaslužan da tu budem. Međutim, dok smo se pitali zašto dodeljujemo nagrade, ja sam se pitao, nagrada za mir. Šta je to mir? Gde se taj mir nalazi? Da li mi možemo ugasiti taj požar ili ćemo samo raditi po negde, po nešto? Svi smo svedoci šta se u svetu dešava, da ratovi bukte, da deca plaču za svojim roditeljima, da roditelji plaču za svojom decom, da su mnogi ugroženi. Svedoci smo na dnevnom nivou rasutih brakova, napuštene dece, samoubistava i ubistava mladih, zdravih, lepih i pametnih ljudi. I onda se pitamo da li mi kao društvo nešto radimo i šta to nama fali. Mirotvorac jeste onaj koji gradi most, i to smo konstatovali, uprko svim burama koje će pokušati da nadođu nedostatku materijala i tako dalje. Međutim, osvrnuću se upravo pokušavajući da odgonetnem taj odgovor na reči dvojice velikih patrijaraha, prvo patrijarha Pavla, koji je rekao da brod tone ne zbog količine vode koja ga okružuje, nego one koji u njega uđe.
A onda i patrijarha Porfirija, koji je prošle godine na ovom mestu rekao da je misija crkve, kažemo jedna od glavnih misija crkve, jeste upravo mir. Ali ne samo propoved, nego da živimo mir. Kako onda ako živimo mir, šta se tu dešava? Dešava se da čovek svojim sposobnostima dolazi do jednog nivoa preko kojeg jako teško može preći. Jer mir koji se daje jeste naša odluka. Ali nije samo to, ne može biti samo to. Ako se posvađamo jedni sa drugima i brojimo do 10 da ne odgovorimo nekome, ako nam neko pređe put pokušavajući autom da uđe gde mu nije mesto i mi mu ne odgovorimo i zbrojimo do 10, mi smo smireni. Ako smo odlučili uz pomoć bilo kakvih metoda da dovedemo smiraj nama i da budemo smireni i da tako propovedamo i svedočimo mir, šta ćemo kad nam umre neko? Dokle ćemo onda da brojimo? Šta ćemo kada se razbolimo? Pa kada sve lađe potonu, dokle ćemo onda da brojimo? Naš mir je kratak, braće i sestre, i potrebno nam je mnogo više tog mira. Nije mir u globalnoj politici ili u ovoj politici ovde koju vode sve moguće organizacije sveta i država. Mir jeste naša odluka, ali je mir dar od Boga. Bog je taj mirodavac i taj mir koji jedini može da nas odvede u srce pakla i da osetimo tamo mir, sreću, radost i zadovoljstvo, može dati samo On. Liturgija, crkva, molitva jeste mesto gde Bog daruje darove. Da li smo i koliko smo tamo prisutni, govori upravo o tome koliko mir možemo da očuvamo. Jer kada bi ljudi išli u crkvu i trudili se, onda zlo ne bi imalo uporište, ne bi imalo s kim da sarađuje, ne bi imalo sa kim da napreduje, jer bi dobro zavladalo ovim svetom. Samo ovaj naš trud jesu naše teške sile, patnje i muke da nekome nešto učinimo i pomognemo. Setimo se starca Vukašina, koji je u srcu jasenovačkog pakla osetio mir i radost. A ne onu ludačku radost da se smeje dok drugi bivaju ubijeni, nego onu radost Gospodnju kada svom neprijatelju kaže samo ti, sinko, radi svoj posao. Svi raskoli, sve podele, svi ratovi, sve će doći to na naplatu. Čak i naše delo. Liturgija, kada bi mogli da objasnimo šta je to, ona je luka koja naš život, koji jeste brod, koji odlazeći na pučinu, bori se sa zverima, bori se sa uraganima, onda se puni spoljnim uticajima, kako kaže Patrijarh Pavle, tone brod zbog količine one oluje i onog nemira koji njega uđe. I mi pokušavamo da zakrpimo tu našu lađu i nekako svoju porodicu da sačuvamo u tim burama. A jednom nedeljno odemo na liturgiju. Gospodu se obratimo, pokažemo našu nemoć, pokažemo naše pokajanje i pokažemo zahvalnost i zatražimo da nas zakrpi, da nas ojača, da isceli naše rane i da nas ponovo vrati na pučinu gde ćemo se boriti i gde ćemo i davljenike spašavati. To je život, braći i sestre. I što je više takvih brodova u ovome svetu, sve će manje biti razdora, brakova, sve će manje biti nesreća, sve će manje biti ratova. Jedne druge ćemo voleti. Jer vidite, ako ne možemo ovde na zemlji, nećemo moći ni u Carstvu Božijem. Carstvo Božije nije namenjeno samo Srbima, ili Rusima, ili ovima, ili onima. Carstvo Božije je namenjeno svoj deci Božije, a to smo svi mi. Možda se nekome ne sviđa njegov komšija, njegov rođak, ali to smo, šta smo. Jedni uz druge moramo biti, ako ne možemo u kući, zajedno. Kako ćemo u Carstvu Božije? Šta ćemo da radimo kada čujemo da je u Carstvu Božijem naša svekrva da se okrenemo i kaže ja tu neću da budem? Ljubav, vera i nada, to je ono što su i ovi mladi danas prezentovali.
Ovim svetom vladaju te tri lude sestre, strah, sebičnost i očajanje. Strah, mnogo dana strahova, svega se bojimo. I nije mir tišina. I nije mir finansijska sigurnost. I nije mir zdravlje. Mnogi ljudi prilaze Bogu upravo tražeći to. Mir je da smo zajedno u ljubavi Hristovoj i kroz sve što nam dođe, i siromaštvo kada nam dođe, i bolest kada nam dođe, samo kažemo spasi Gospode. Hvala ti Gospode, slava tebi Gospode. Evo, Jovan kada je danas pričao o zaostavštini porodice njegove, borite se s iskušenjima, da ih imate, ne možete očvrsnuti. Zato, braćo i sestre, ja živim za dan i molim se ja, nedostojan i najmanji od svih vas, za dan kada ćemo sve te naše svetinje koje su naši preci gradili za nas, ne za sebe, napuniti. Kada će nam biti malo putira, malo sveštenika, malo hramova, jer iz takvih hramova Bogom osveštani izdanci ove loze Svetoga Save će davati stostruki rod. I ne možemo danas da se ne setimo kada pričamo o miru, iako ceo svet strada, one naše zemlje na jugu Srbije, onog rasadnika srpske ljubavi, duhovnosti, našeg Kosmeta, naše braće i sestara i dece njihove koje dole žive. Lako je nama ovde da budemo Srbi, da živimo u miru, okruženi svim konfornostima. A šta ćemo sa njima? Odnećemo im nekad nešto i rećemo mi smo im pomogli. Pa danas smo čuli svedočenje upravo to, evo i gospodin Arno i ja smo pričali da njima najpotrebnije je naš dolazak. Da pokažemo da ih volimo, da smo tu za našu braću i za naše sestre. Molimo se za njih. Jer ova nagrada mira pripada njima. Oni su naši mirotvorci, te majke koji svaki dan sa strepnjom šalju decu u školu. Sveštenici koji žive dole sa svojim popadijama, otac Nenad, koga moram da spomenem, koji živi jedini Srbin u južnoj Kosovskoj Mitrovici sa pet sinova i sa svojom suprugom. Supruga može da kaže zašto bi ja stojala ovde, a druge popadije se šetaju po Srbiji slobodne ili po svetu. Ona podiže tih pet zlatnika tamo, govoreći izdanak stoji i samo čeka nas da se opametimo. Jer ja sam potpuno siguran da kada se mi obožimo, da će nam Gospod dati više nego što možemo da tražimo. A tražeći, pokušavajući svim svojim snagama da dođemo bez Boga, samo će voditi u duplu propast. Jer sve naše vrline i sve naše govore i ove što pričamo i što radimo, smrt će pojesti. Neka bi Gospod Bog blagoslovio porodicu Milić, divnu porodicu koja je shvatila i koja se nadam inspirisaće i mnoge druge od vas da dajemo priznanje onima koji to zaista zaslužuju. Sa mnom ste to pogrešili, jer siguran sam da mnogi više zaslužuju to od mene. I da sve vas ovde prisutne Gospod blagoslovi, da vas usmeri na put i da vam bude vetar u jedra, da stignete do te mirne luke i do pučine, do naravno konačnog carstva Božijeg. Neka ste mi živi, zdravi i Bogom blagosloveni.